nije lako, Zej navezuje oči. Tej? Ne, ovako ćemo, čekaj, moramo skroz da ne bi to bilo... Da. Ja imam samo vimo. Da li možeš ono po tom osjećaju koliko... Ubićeš šminker? To je to. Čekaj, gdje su mi pare, Bog? Kada sada se smolja me, pitam. Nestale su volšebno. Pošto pevaš i ono jednom rukom uzimaš i to, evo, ja stavljam tanjer ispred tebe. Možeš uzeti desnom rukom, evo, tu je. I da li možeš podigneš novčanicu? Jel možda proliš koja je to novčanica? Neka mala novčanica. Pa jeste. Od koliko? Pa ne znam za to kako da pogodi. Pet. Na, blizu si. 10. Bravo, ajmo dalje. Bravo. Čekaj. Vrati mi je. I odmah opa, ode. Ajmo dalje. Izvoli. Evo na primjer ta. Šta mi je šako pod rukama, pod prstima? Čekaj, bre. Stani. Ovo je... To možda i pogodi. To možda i pogodi. Ništa mi ovo ne znači, ovo pipanje, samo da vam kažem ovo. Pa, otprilike, da to da se... Pa, nije, 100, ali si blizi. Dole. Da. 50. 50, pa da. I ajmo još jedno, evo, imamo ovdje 3, pa sada ko pogriješ suga, stvarno si... Bog. Mislim, zato što ti stavio u ruhi, pevaš te, možeš ti da vidiš sve. Ona kaže da se... Ovo je 100. Pa, bravo, jeste, stvarno, bravo. Učinete emisije za ovu nedelju. Ćao, svaka ti čast. Čije su ovo pare? Čije su ovo pare? Moje su, svako, ne izmišljaj. Kao tvoje pare, ajde, nemoj...